2 hours later. I bok svima je došli u novi video na mom kanalu, došli u prvi video u 2019. godini. Znači ljudi, ne znam da želite ovak na hajpane videe ili želite onak smirenije kak sam prije radio. Mi smo u 2019. godini raditi na hajpane videe puno zanimljivije, tako da pišite mi tu dole komentare. Ostavite like, pretplatite se ko još nije. Idemo do 1000 subscribera i to je to intro i idemo u video. Ljudi, zaboravio sam reći, ovo je prvi vlog, znači ovo će biti kao neki vlog prvi. Idem sad oprat auto jer mislim moram oprat auto, nemam kaj drugo radit i to je to, sad ćete gledat kako ja perem auto. Nice. Oprao sam auto, tako da napišite mi u komentare od 1-10 koliko sam dobro oprao auto. Da vam se sviđa auto i idem sad neš pojest jer sam fakat gladan jer ovo mi je prvi vlog, tako da ono bit će kraći. Nisam imao danas šta radit, tako da to je to. Možda još nešto ubacim, ali vjerujem, tako da vidimo se. I ljudi, tamo sam se okupo, sad sušim kosu, tako da napišite mi. Pišite mi u komentare da vam se sviđa takav nekakvi vlogovi, ovo je bio prvi vlog, znate i sami. Pišite mi u komentare da vam se sviđaju vlogovi, da vam se sviđa ovaj vlog. Pišite mi da li želite još vlogova, bit će puno zanimljiviji normalno, sad nisam danas fakat imao kaj radit, a morao sam izbaciti video. I nemojte zaboraviti ostaviti like, pretplatite se, idemo do 1000 subscribera, već smo na 711 ako se ne varam, komentirajte nešto. To je to, vidimo se u sljedećem videu, ali tada jedan veliki pozdrav! Holy shit, strgala mi se nekaj. Jebate rasvjeta.